i kostimi i svečanost, sve to sastavni deo i teme o kojoj ćemo govoriti. Dakle, premijera Labudovog jezera zakazana za 2. jun u Narodnom pozorištu. O tome razgovaramo sa Konstantinom Kostjukovim, vršio sam dužnosti direktora baleta Narodnog pozorišta. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Sada u ulozi koreografa Labudovog jezera. Yes. O tome govorimo. Rekli smo, dakle, kada je zakazana premijera, a sada možemo da porazgovaramo o svim onim pripremama koje prethode ovako velikom događaju za vaše pozorište. Da, kažem, ovo je jedna jako ozbiljni poduhvat, zato što se ide priča o jednoj magične predstavi i o jednoj savršenoj predstavi koja je najgledanija svuda u svetu. Magija verovatno potiče od kompozitora, zato što je koliko god ljudi gledali Labudovo jezero, kroz neki X period, on je obavezno opet njih vuče da opet dođe da gledaju tu predstavu. Znači, ne postoji čovjek koji voli pozorišta, koji pogleda dva puta Labudovo jezero i zaustavi se. 10, 15, 20 puta to gleda. Magija se desila pre nas, magija će ostati i posle nas, to je predstava večna. Ko su solisti? Solisti su naše najbolje solisti. Pa sve su prvaci tu, znači Bojana Žigarac, Tanja Tatić, Jovan Veselinović, Igor Pastor, Jovice Begojev, Dejan Kolarov i svi sad moramo da brojimo 70 članova, zato što to je najmasovnija predstava, što se tiče baleta jako zahtevna, puno ima uloga, puno ima različitih igara, puno ima stilova, znači to su i mazurka, i mađarska, i ruska igra, i sve, znači, valcere, i poloneze, znači, apsolutno veliki dijapazon igranja. Znači, to je jedna, ako smo danas već u parade, kažemo, jedna umjetnička parada. A i toliko scena koje zahtevaju različite kostime. Renato Balestra je dizajnirao sve kostime za ovu predstavu. Malo čas smo i prema što smo... I scenografiju, tako je, Branko, hvala ti. Malo čas evo prema što smo i zvanično počeli razgovor pred kamerama, komentarišemo kako taj fenomenalni umetnik i kreator čak i u svojoj 95. godini održava tu ljubav prema umetnosti, prema kulturi i nije mu teško da se posveti ovom zahtevnom poslu. Jeste, to je jedno iznenađenje za našu beogradsku publiku, osim toga što će biti jedna, ja se nadam, jako interesantna i tehnički zahtevna što se tiče baletskom smislu predstava, to je iznenađenje za našu publiku, a to kostimi i dekor Renate Balestra, koji je izuzetan umetnik, koji je umetnik koji je već bio kod nas, koji je radio Pepeljugu i onda nama došla ideja da mu iz njega da zamolimo da li bi on prihvatil izazov da napravi baletsko predstvo. On nije radio puno baleta, ja čak mislim možda to njegov prvi ovoliko veliki ozbiljen balet. On je rado prihvatil, čovjek umetnik i hoće da isproba svoju umetnost u svima vrstama umetnosti, a gde kao što nije baletsko ud, gde je u pitanju estetika, etika i lepota, zašto da ne, on je rado to prihvatil. Nas očekuje 140 kostima, svi su drugačije, svi su, evo ako možemo da stignemo na stolu. Upravo dok smo razgovarali, gledalci su bili u prilici da vide originalne. To je svi originalni i ja da vam kažem, ja mislim da će to da bude stvarno jedna predivna izložba, kostime i opet ponavljam da je na koju publika neće moći sve da razglede i da shvate sve od jednog puta. Onda može i na reprizu. Kad je repriza? Repriza očekuje nas 6. i normalno u junu još bit će nekoliko od tih predstava. E sada ne znam da li možete to da kažete. Postoji najava da će u ulozi princa u jednom trenutku nastupiti i Sergej Polunjin. Da li je to potvrđeno? Da, postoje dogovor. Znači, mi već vodimo razgovor na vas što je jedna interesantna predstava koja ide svuda po svetu i koja je najpopularnija. Mi već imamo sa dogovor i sa prvacima Boljšog teatra koji treba da gostuje u Sava centru, to ćemo da otvaramo sezonu, a također sa Sergejem i sad pokušavali njega da dobimo, da on učestvuje u nas, međutim on ima svoj plan, on gostuje u Engleskoj i on sad ne može, ali rado prihvatio našu ponudu da učestvuje sljedeće sezone sa našim baletom i orkestrom u našoj novoj premijeri. Učastvuje celokupni orkestar, Crvenkusko baletski ansambl pod regentstvom Đorđa Palovića, Čajkovski, Labudovo jezero, Balestra, što možda bude danas. Trebali dodatni poziv. Premijera u Narodnom pozorištu u Beogradu. Hvala vam najlepše što ste bili gosti jutarnjeg programa. Pa ćemo biti i mi vaši gosti. Obavezno. Sam tu došao da vas pozovem. Vidimo se. Hvala vam najlepše.